Apsolutno. I ukoliko ste ljubitelj Instagrama, ostalih društvenih mreža, fotografija, ali pre svega ljubitelj kućnih ljubimaca i volite da se družite, slikate i bojite, radionica Slikaj sa psima idealno je rešenje da provedete svoje slobodno vreme. Na te radionice možete doći sa psom, a ukoliko ga nemate, možete i da ga udomite ili da donesete hranu za kućne ljubimce. Spoj velike ljubavi prema psima, ali slikarstvo za Violetu Ničetović bila je jedna od ideja kako da kvalitetno provedete vreme sa ljudima koje volite. A pre dva meseca Violeta je sa koleginicama napravila prvu radionicu Slikaj sa psima. Vi kada dođete, vi dobijete već skicu koju možete da naslikate, ali možete da naslikate, na primjer, svog psa ili bilo šta što je vama srcu drago, da li je to lik iz vaše omiljene serije ili bilo šta što vam padne na pamet. Tako da, ili možete dobiti i prazno platno pa da pustite mašti na volju. Koncept ovih radionica je da slikate, crtate ili bojite u društvu vašeg ljubimca. Na ovim radionicama prisustvuju ljudi svih uzrasta, a neki od njih odluče se i da udome psa. Sam prvi put, ali sam ovu divnu devojku ovde upoznala baš na Instagram stranici Slikaj sa psima. Direktno sam otišla iz Novog Sada za Beograd i uzeli. Mislim, čim se je videla na stranici Instagrama. Tako da mislim da je ovo jedna svetska ideja. Šta očekuješ od ove radionice? Pa da se družim s kucama i slikam i to je to. Ja sam već udomila jednog, ali jako sam fan ovoj kuca. Možda ću nju nagovoriti ovog puta. Radionice ovog tipa za sada se održavaju samo u Novom Sadu i Beogradu. Ukoliko želite da se dobro zabavite ili da učinite jedno dobro delo, možete da udomite ovu prelepu Mimi ili da donirate hranu za udruženje napuštenih pasa. Divan stand-up i divna priča naše Milice. Eto, možda i neko udomi psa koji je raspoložen za to. Proleće je pravo vreme. Možda smo nekoga i motivisali.